ali evo, nekako je prošao Milorad. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete Zabijačku ili Svinjokolj. Mi to zovemo Zabijačka. Moraš dati peru izjavu. Ne pušta pika na krave. Ne namiruje, vi kakve ruke ima, pogledaj. A sve to još ne radi. Evo ga makuljec. Ovo je divlji. Šta je ovo, ovo iz Rita. Ne. Jesi ovo kilo sa Urala? Evo, ovi ste iz donjeg Srema. Ovo su sljedeće žrtve. Samo to ne smemo snimat. Bane, šta ti kažeš? Evo, sad snimamo prinudni rem, ovo je prinudno. Ovo je u stvari upotreba mehanizacije u zabijački. Gasi Tečo! Tečo, pusti! Malo niže! Pusti! Dobar! Aj, previše si! Podigni malo! Majstor, Vlada je glavni na Brenneru. Odali smo popili po jednu rakiju. Peri bi više prijalo da radi košuljicu nego ovo. Ne možda se osakati. Ovo je opasnije, jebi. Ja bi makar da završimo srpsko. Evo, ima, znači imamo tri dela ovdje na klanju. Ovo je del za klanje, šurenje i skidanje dlaka. Tu su glavni majstor Vlada, majstor Goran, majstor Igor i majstor Strahinja nekad. Do pola. Milorad naravno ništa nikad ne radi, a ja sam mu se sad pridružio, tako da ja... To je Teča. Ja sad snimam Teča, da on ništa ne radi. A majstor Pera, on će sad časom uraditi pločice, ima tu jedno 20 kvadrata. Ako ne poseće presu. Da. Majstor Bane nam je glavni ovdje za oranije, imamo dve oranije spremne. Znači za vodu, on je zadužen za loženje i za pripremu vode za šurenje. Non stop je padala jutro kiša, evo kao što vidite na sve strane je blatuština i potop, morali smo ovo sve prinudno. Tako da imamo ovaj treći deo gdje je mesara glavna, tu nam je majstor Darko, glavni majstor. E sad vidjet ćemo, imat ćemo malo problema sa ovim stolom po mojoj proceni. Ja sam ovdje njemu pomoćnik obično, ali... Izgleda sam sad danas snimatelj, ovo izgleda bolje. Evo vidite domaćine i organizator ovoga skupa, Teču. Tečo, kako ste za sada zadovoljni? Mislim, vreme nas je malo zezalo, ali krenuo je posao. Dobro, prvo pozdrav za sve pratioce i za sve druge ljude. Danas smo odlučili da koljemo svinje. Jednostavno to tako radimo kad završimo oranja i sve naše radove na njivama. Onda pokoljemo svinje pre nove godine uglavnom i onda operemo i mašine što nam ostaju prljave i tako da imamo zanimaciju tokom cele zime da radimo. Ove godine radimo malo drugačije. Znači
prošle godine smo, do prošle godine smo radili, znači svinje hranimo sa, sa raznoraznim superima, premiksima i koje čime. Evo, do ove godine, pošto smo probali... Da se vidi svinče, sam dobro priča, ti sam gledio. Pošto smo probali u Donjem Sremu svinje sa čistim kukuruzom, čisti kukuruz, ječam, detelina i razno povrće. Ove godine, znači, hranili smo tri svinčeta bele rase, znači landras, i radili smo tri svinčeta manguljice, ukrštene. I kad se svega toga, dođete kod mene i bit će sve u redu. O, to je inače Igor Kamenorezac, ako su nekom potrebne usluge za, ne daj Bože, ove za spomenik, evo tu možda se javi. Da, evo, ključu. Poslednje konačište. Tako da, tako da danas nam je malo veseliji dan, iako je kišni, radimo, nadamo se ćemo stići ovih šest svinja da pokoljemo i da napravimo sve, i kobasice, i kulenje, i čajne kobasice, i džigernjače, švargle, sve radimo. Znači, izuzetno su ove godine svinje masne, zato što... Zašto je kukuruz sam je? Kukuruz, tikvice, bundeve, razrazno, žena je sadila bundeve, neke tamburice, koje kakve, i to su svinje jako, jako lepo jele. Jedno smo zaklali pre jedno mjesec dana, ovaj, i izuzetno je ukusno meso, i tako da nastavljamo i dalje sa tom ishranom, znači bez... Znači, ne odustaje se još. Ne. A ovo je inače primjena poljoprivredne mehanizacije u klanju svinja, jel? Ovaj 10-25 radi cele godine, pa učestvuje u svinjokolju. Ova kašika nam mnogo znači, mnogo, i kad smo klali svinje od 300 kila i jače, više nam nije, znači, prioritet da bude što veća svinja, ne što kvalitetnije. Znači, rem nam više ne treba. Ne, removi nam ne trebaju, čekrci razni, imamo Rusa i on radi svoj posao. Dobro, Tečo, za sad toliko. Sad vidite kamenorezač šta radi. Ko nema pare za spovednik, da ti bu treba. Evo ti, brati, dalje sam ti... Ajde, radi, neću ja. Ajde, radi kad hoćeš. Znaš, čovjek seljak. Ajde, ne znam. Mora neko da nauči da na te njega budi išao po rehedu, ko će? Da, nemojte, da, morat ću posle ono... Pi, pi, i te zajebanci. Evo i ja sad. A nema pa. Seću ga, napravi da radi, da bi novac. Vidi, ovo se plaća samo u rakiji. E, Tečo, zaboravim se opet i donesem rakiju. Pozdravimo našeg drugara Dragana Nikolića iz Gnjilana, inače nas jutros je i sinoć je zvao. Veliki pozdrav za tebe, Dragane. Nadamo se da ćemo se vidjeti. Dragane, da ti ne tu džigeriću dok je tako? Ne, ovdje ću. Znači, posle klanja i šurenja i skidanja ovih dlaka, sad ide raspolućivanje. Majstor Goran je povadio creva i ove sve iznutrice. Evo, zete Gorane, traži se žigerica za ručak. Ju, naopak, može poginuti. Bez zrna baruta. Jesi od manguljica pregledaš, Vinče? Pa nema potrebe. Kog ti plikova? Ništa od džigerice, džigerica ide kjerovima. Idem ja do kušticu i da bolje godine bude. Naš drugar Vladimir, iz Torta, bivši, zahvaljujući ovoj državi, da kažem na njegovu procenu koliko ova svinja ima skin. 200, 205. Evo, 205, evo vidite kako na zabijački imaju ovi što šacu i oni ništa ne rade. Da. Jel tako, Gorane? A ja što snimam pa ništa ne radim, oni šacu. Aj, vidi, druže, ovo je rajkla, a što sam ja kao zet naravno? Aj, je, pa zet mora, ti si zet, stati ću. Ti si prva radost. Da. Vidi, druže. Nijedan nije od naših članova današnjih klanja, nijedan nije majstor. Kako nije majstor? Sve su majstori. Sve su mesari priučeni, znači mi koljemo u kućnim varijantama, iako je to danas jako malo
ima po svim selima ima znači ekipe koje ekipe koje kolju. Evo vi šta Zet Goran kaže, žao ti da plaćaš 3000, to je zbog toga. Pa na sve zavitlava. Zašto bi imali Zetove? Znači jednostavno. Pomognu i mi njima pomažemo uvek. To je jedno s drugim. I tu imamo naše drugare. I jednostavno ovo je nešto što mi volimo da radimo u zimskim danima, volimo. Da popijemo, da pojedemo, da se veselimo. To da. I to je jednostavno taj neki komunistički praznik. Sekira. Svinjokolj. Komunistički praznik. Vremu da radim. Šta sad, majsto Darko, radimo? Obrađujemo slaninu, znači sa rebrima. Tako je. Koja je malo, po mom mišljenju, deblja, ali... To je, evo, sad vidite kako izgleda slanina od manguljice. To je tečak hteo da ima, to je sama... Evo je s druge strane. Maščurina. Ali, možda se sad to traži, kao ono posle rata, kad nije bilo masti. Ne može pun udariti u krov. Udariti u krov. Majstor Darko ovo prvo svinče radi obradu na ovom stolu, već sam rekao da je to dosta nezgodno, a vidjet ćete kako posle izgleda na onom, na remu, onom improvizovanom, to jest na vilama od traktora. Pa što nisi dono od kuće sajel? A i da znaš da je bolja sajela, ode ovaj, ej. Tu je lova. Udari ova sapa. Ovo volim ovakad. Što volim? Aj, sad sam pokvasio noge. Gdje svinjče, ne treba mi sad ovo. Ajo, Rajko, pa nije došli na svečare, došli smo za bijačku. Čekaj, čekaj, čekaj. Sada ću otići da prodavim, da kupim u mene čiče. Gdje je mali? Evo, opa smo nekad radili, dok nismo imali belu ruku. Gdje je sloniš iz kadra? Ajde, sjeti. Nisi majster. Evo, Darko, majstor radi na remu. Neće, pasti. Ajde. Tako, ovaj, lako. Čekaj. Evo da prebacimo ovdje. Oba. Op! Op, ti pale. Nije. Ali se pale puklo. Isto tako uzmi nekako. Ne da se savija čovječ kao grana. Ajde. Može. Može. Jel... Past ostavljam. Skidim. Samo ekran čista. Upalit će se upalio. Te su manje šunke, te mogu. Ma ne ostavljamo ništa. Ništa. Evo sad skidamo masnoću sa šunki. O, majstor Darko radi profesionalno, iako nije mesar. Profesionalni seljak. On je privredni. Veseljak. On to dugi niz radi, godina. Ušao u rutinu i njemu škola nije potrebna. Sad sam još i neškolovan. Pa sad ispade smo svi seljaci glupan. Gde škola? A inače ovo vam je Zet broj 1. Prvo sreće, prvo radost. On je 2005. u ovoj kući zapucao.
jabuku srušio i osvojio mladu. Zapući. Pazite. I toga je mnogo pogo... Možeš, da. Možda je dohvatiš. Sa sve kukom. Idi vuci napred, vuci napred. Ne. Tako. A ovo je Z broj 2. Kaže, viš da kaže 2006. 2006. je zapucao i od tad se ugazdi. A ovo je Z broj 2. Ja nisam pucao. On je uvijek bio gazda. On nije pucao. Ovo neće zapucati za 2030. Njemu je krivo, sam vidio u levo oko. Dajde. Evo i primjena u bodne testere. Aj pusti, lebati, nemoj mani. Samo suluka je ubacio aromu, rukoladu, suluk odlično, prahu. Ajde, da mi ga... Ajde, lepo da uzmemo. Šta uhvatim jebiga, viš da sjećam mast u rukavicama zbog kamere da mogu snimati. Mislim da snimaš ovaj val. Pa moguće. Baš ti nije lep. Visoko, evo baš ugao ovam, kako ja... Baš ti pozdina na valu nije. Rekao mi da ne snimaš dobro. Ovo je strašno, djede. Moraš da ga presječeš i ovako i ovako. Više se ne trudi, kako ispadne ispadne. Mam guljan. Jebiće. Sporoj. To ti je pravo. To će se smanjiti tri puta, mekana je masa. Da, to je manguljica, nije to... Ovo sam sad sitno, ovo krupno. Najbolje mi ovo nudi. Opet sam te zezno. Najviše mi mrezi kad ono napolju mora da šurim. Jeste li ostali za sušti, da? Ostavljamo šta stignemo, djede. Ostavili smo tamo ove... Kad je izvukao Darko... Ovu, kako se zove, pečenice. Možda je belo stravata, višti šta je to. Tako je, kako je. Mora poprečno da se preseče. Ne bude običaj. A Milorad, samo viče, on voli što je deblje. Kaže, Kod je samo zbog mast. Jel ona zajebava? Ne bude običaj svi njih deblje. Što znam, ja neću, nemam čizme da igram. I što znam, ja neću, nemam čizme da igram. A da nema tečeva, a ne penna čičava. Otišlo bi sve živo da ništa priđeš. Znači drugo najbolje zato. Pusti niže, gledaj, pusti niže i ide. Dobro se mi snalazimo u ovoj tvoj house šupi. Jadne izbjeglice. Čekajte, gospodin Vlado. Ajde. Oh, it's a
Ajde, da su vruće ladne. I vidi mi, ja i Darko ovo kad smo kvali... Posle 7 sati neprekidnog sečenja, čvaraka i masti, evo konačno pravimo pauzu, bit će večera. Mi smo i treći dan još jedno vozili. Nije mi dobro od ove tečine akcije. Ali sami smo bili. Mrak je odavno već pao. Ako ne bude više snimaka, pošto ne može, kamera ništa ne snima po ovom mraku, svakako vam hvala na gledanju ovog klipa. Postavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u nekom drugom klipu. Pozdrav!